Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u epizodu na kanalu Šta da jedem. I u današnjoj epizodi smo se vratili sa male pauze, doduše ne u punom sastavu. Kao što vidite, ovde gde je ova kesa treba da bude Tome trenutno nema. Trenutno ima mnogo obaveza, nismo stigli da jednostavno ne možemo da se organizujemo. Mala deca, obaveze, posao i sve ostalo širi sa time. Tako da hvala svima koji su strpljivi i koji dalje čekaju šudio klipove. A mi ćemo danas snimiti jedan mini video, zapravo. Zato što danas ćemo da probamo novi McDonald's burger, ako mogu tako da kažem. Znači, izašao je novi burger iz Meka, u pitanju je Crispy Supreme. I ovo sam slučajno danas video i rekao sam, ajde da probamo da vidimo kako izgleda. Sad kad ga prvi put probam, želim da ga probam pred kamerom, odnosno želim i vi to da vidite. Ovde smo, naravno, uzeo sam obrok ceo. Obrok 1200 ili 1300 dinara. Nije mi tu račun zato što sam dao sam račun, ceo račun sa onim brojem i onda sam zaboravio da uzmem to nazad. Ali sad ćemo pogledati, mislim da je 770 dinara ceo McCrispy. Imaju dosta novih stvari, ali da, evo ga. Znači, imamo McCrispy Supreme, to je novi burger. Evo ga kako izgleda. Znači, ovako treba da izgleda na slici, nadam se da možete da vidite. Nadam se vidi. Zemička hrskavo panirano belo meso, cheddar sir, iceberg salata, paradajz, kiseli krastavčići, prženi luk i Carolina sos. Ne znam šta je Carolina sos, ali deluje zanimljivo. Što se tiče cene, ne mogu sad ovde da je nađem, ali stavit ću u ćošak cenu. Svakako premium burger u pitanju, tako da mora i cena da bude premium. Pored toga, uzeo sam naravno u obroku sa ovim pomfritom sa sirom. To smo uzeli, to ćemo sad da probamo da vidimo kako je. Evo ga. Uvek standardno dobar. U poslednje vreme zaista počeo sam ovo da preferiram više nego one zvrh krompiriće. Jednostavno, klasičan pomfrit i ovaj cheddar preliv je bomba. Fantastična stvar. Mislim da je ceo obrok bio oko 1200 dinara. I da, Mek obroci su zaista poskupeli, ali kao i sve ostalo, ne mogu da kažem ništa, zaista po tom pitanju sve je poskupilo drastično. Ovde imamo, uzeo sam orange juice, znači sok od pomoranđa sam uzeo, kakav je. Najbolji, uvijek je mi bio najbolji. Okej, nego da vidimo glavna stvar, da ne odugovlačimo mnogo. Ovo neće biti dugački video, evo ga. Stavili su ga u ovu Maestro burger, ne znam da možete vidite, ali stavljen je u ovu Maestro burger kao salveticu, šta god je u pitanju. I evo ga naš Supreme Chicken. Evo ga Chicken Supreme. Izgleda lepo, zapravo imamo zapravo veliki komad mesa, koliko ja mogu ovde lepo da vidim. Ovo delo je zanimljivo. Ajde da ga stavimo na jednu dasku i da vidimo kako to zapravo izgleda. Ok, nas da možete vidjeti, ovako izgleda naš Supreme. Zaista lepo i bogato napravljen sendvič. Ovo parče piletine zaista deluje jako lepo, iskreno. Dole je cheddar zapečen na dnu. Piletina, jedan kolut paradajza, iceberg salata i sad ovaj sos koji je iznad ove zemičke. Dobro, ajde uradimo naš šudio split, da vidimo kako to deluje sa šudio splitom. Šta kaže šudio split? Ajmo. To, kad se preseče, izgleda ovako. Pa dobro, zapravo, lepo izgleda ova piletina. Piletina deluje sočno iznutra, to mi se sviđa. I ovde imamo još nešto ispod ovog sira, koliko ja mogu ovde da primetim. Deluje veoma lepo, iskreno. Kako deluje Crispy Chicken. Novi burger, ovaj nismo probali. Ja mislim, čak i ako nije novi, znam da ovaj sigurno nisam probao. Ajde vidimo kako je ovo pilence, da li valja čemu. Prijatno, ljudi. Okej. Dobra fazon. Ovo je dobro. Ovo mi se zapravo jako sviđa, ovo je zapravo neočekivano dobro. Koliko je lepo hrskava ova piletina. Jako prijatni začini, onaj klasičan McDonald's ukus. Nekako
kad uzmete salatu i uzmete onaj preliv, onaj blue cheese preliv, nekako taj neki vibe mi vuče, baš je dobra fora. Zemiška je odlična. Sos vuče na taj kao... Imate neki blue cheese vibe. Znate kada prebacite blue cheese preko salate, taj fazon neki ima. Krskavo je. Ukusno je, sočno je, zaista. Okej. A opet, ovaj sos isto malo i pikantan. Ovaj žuti sos je malo i pikantan čak. Malo je ljutkosto, malo vuče, pikantno jeste, malo jeste ljutkosto. Najiskrenije, ja ću ovo sad da završim definitivno, ali možda, ne znam da li biste složili sa mnom, možda najbolji pileći burger u Meku koji sam probao do sada. Znam da onih par Maestro burgera bilo jako dobro, ali te Maestro burger više ne možemo da kupimo u Meku. Ali ovo mi se mnogo... Vi gledajte, ne znam, ne možete vidjeti kako je sočna piletina, curi vode iz nje. Fantastično, to je nevjerovatno. Ja zaista ovdje ništa nisam očekivao, ovo je nevjerovatno dobro. Okej. Ajde da završimo ovo pa da sumiramo utiske, može? Tu sam za koji trenutak. Posljednji zalogaj, možemo sumiramo utiske definitivno. Ljudi, ovo je zaista vjerovatno najbolji pileći burger koji imate u Meku da kupite trenutno. Ne vjerojatno, nego vjerojatno sigurno najbolji, vjerojatno najbolji koji su oni napravili, to ste da kažem. Sve je dobro, ceo sendvič je savršeno složen, pikantan i sladak i malčice znači savršeni ukus i kiseo i sladak i ljut i slastan, sve što treba da bude. Jedina zamerka, cena. Ja bih volio da ovo bude jeftinije. Ne bih volio da bude 770 dinara ili koliko je već. Volio bih da bude 500 dinara kao što je Big Mac i verujte mi da je cena kao Big Mac bio vjerojatno bestseller apsolutni. Znači to je zapravo jedina mana ovog burgera jeste cena. Ja bih volio da je jeftiniji, bio bi apsolutni bezbaj. Ovako, vredi probati. Ono što je definitivno vredi probati. Uzmite, probajte. Nećete se razočarati, to je ono što je najvažnije. A ja se nadam da ćemo jednog dana moći ponovno da jedemo Mac burgere po nekim normalnim cenama, ako je to moguće. Sve ostalo je bilo top. Sok od pomaranče je top. Naravno, krompirići su apsolutni top. Lupite like, ostavite subscribe. Napišite mi da li se slažete ili se ne slažete sa mnom. Drugari, toliko od mene za danas. Do sljedeće epizode. Vidimo se!